Niški simfoničari pripremaju još jedan premijerni koncert, a povodom Dana žena na kome će nastupiti mladi talentovani italijanski tenor Federico Serra, inače đak svetski poznatog tenora Andrea Bocellija. Na programu 9. marta su dela Verdija, Bellinija, Rossinija i drugih. Znači, Andrea Bocelli, on je prvo upoznao Andrejinu majku, pa Bocellija, Bocellija sam strašno dopao, sa njim je radio, on ga je učio pevanju, ali mu je on posle toga rekao na kraju, sad idi sam svojim putem. Ono što je osnovno, on ga je naučio da peva svojim glasom, da peva slobodnim glasom, da ne traži nešto, da ne opušteno, znači da ne peva, da ne traži u svom glasu nešto što ne postoji, znači da peva otvoreno grla i da jednostavno najprirodnije što je moguće peva. Koncertom će dirigovati maestro Dejan Savić. Tako da će to biti jedan zaista lep koncert, ono što je jako važno, Institut italijanski za kulturu pomaže, oni su zaista izvanredni, oni toliko vode računa i o našim potrebama i o plasiranju, što jeste njihov osnovni zadatak, plasiranju italijanske kulture ovde, tako da ćemo čuti danas, odnosno sutra, jel, za 9. mart čućemo praktično 4-5 italijanskih vodećih najlepših uvertira za opere i čitav niz arija i kancona. U nastavku uspešne sezone niški simfoničari pripremaju i seriju pedagoških koncerata. Posle ovog sjajnog koncerta nastavljamo sa pedagoškim koncertima koje nismo radili već pune 3 godine i sa velikom radošću krećemo u novu seriju pedagoških koncerata namenjenih deci predškolskog uzrasta, osnovnim školama i srednjim školama. To je vrlo bitno za razvoj naše publike, a i za samu decu koja praktično stiču neke nove i lepe navike u našem simfonijskom orkestru. Niški simfonijski orkestar ovenčan je Sretenjskim ordenom 3. stepena u godini kad obeležava 70 godina rada. U simfonijskom orkestru je do danas održano na hiljade premijernih koncerata uz nastupe najznačajnijih imena klasične muzike iz zemlje i inostranstva.